Dobroveče, poštovani gledalci, gledate predizborni program televizije Kanal M. Večeras sa nama u studiju je predsednica političkog saveta Liberalno-demokratske partije Nataša Mićić. Dobroveče i dobrodošli u Paraćin i evo u naš studiju. Dobroveče, hvala vam na prilici. Vi ste danas, pa mogu da kažem na putešestvu, verovatno i tako izgleda svaki dan u ovoj predizbornoj kampanji. Danas ste bili u Jagodini, ćuprija vas i u Paraćinu. Kako izgleda taj predizborni moment kod vas? Dižemo atmosferu, razgovaramo s ljudima, imali smo tribine, sastanke, dakle, gostovanje na lokalnim televizijama i ono što mogu da kažem da sam zadovoljna, da ljudi su spremni da se angažuju, da se bore, stalo im je da uspemo ovaj put i ja sam došla ovde da ih ohrabrim i da ih podržim. Znači, jako sam zadovoljna kako to sve funkcioniše za sada. E sad, negde ćemo se više bazirati na ovim parlamentarnim izborima, s obzirom na to da nas 24. čekaju i lokalni, ali hajde za početak malo da se osvrnemo na lokalni moment, pošto ste već danas u Paraćinu. Vi ste na republičkom nivou, odnosno LDP je na republičkom nivou zajedno sa Borisom Tadićem i LSV-om, a kada je Paraćin u pitanju, drugačija je politička opcija, negde ste u koaliciji sa aktuelnim predsednikom opštine Sašom Paunovićem i na listi Saša Paunović sigurno napred za Paraćin, pa čisto da prokomentarišete te dve političke opcije. Da, pa uglavnom i na lokalnim izborima idemo i sa Tadićevom strankom, ali vrlo često idemo i sa Demokratskom strankom na lokalnim izborima. I pravo da vam kažem, jako mi je žao što nismo uspeli da napravimo dogovor sa Demokratskom strankom da idemo i na republičkom nivou na jednoj listi, zato što je to bilo važno. A evo i zašto? Zato što ovo nisu izbori za vlast. Ovo su vanredni parlamentarni izbori i obično su tako vanredni, ali oni nisu osobeni po tom. Ovo su izbori za opoziciju. I to je jasno svima. Po koji god grad da odem, dakle, svuda su samo plakati SNS-a, bilbordi, znači jedna prosto invazija propagandnog materijala. Ako uključite nacionalne televizije, 90% vesti, programa i opet se bazira na promovisanje Srpske napredne stranke, a opozicija je dakle dovedena, demokratija je dovedena u pitanje. I to je ono što je, ja mislim da je to najgori rezultat ove vlade, najlošiju stvar koju je učinila, to je da napravi tu atmosferu da ugrozi demokratiju i da ugrozi pravo opozicije, sve da je najbolja vlast, da su sami roboti koji su programirani da na najbolji način rešavaju sve naše probleme, prosto nije zdravo da se ne čuje i drugačije mišljenje, da se ne čuju drugačija rešenja i zato smatram da je jako važno da se pomogne opoziciji, naročito što je na tom prostoru opozicije je velika gužva. S jedne strane imamo najezdu desnice, Dveri, DSS, Šešelj, Zavetnici, neverovatno potpuni procvat te najtvrđe desnice. Da li svude negde u Evropi se ponovo rađa desnice, ponovo negde očvršćava? Kad je kriza, uvek se javlja desnica i nikad ne rešava problem, nego nas samo, dakle, vraća korak unazad, ali ono što je za te evropske razvijene zemlje nije velika šteta i nije veliki pad napraviti korak unazad, a za nas to jeste veliki rizik. Za nas koji imamo i krhku demokratiju, i siromašni smo, puno problema, neizvesnost na svakom koraku, milion stvari koje je potrebno uraditi i to drugačije nego što se radilo do sada, mi ne smemo da pogrešimo. Naročito što su sveže greške iz 90-ih i ja zaista ne želim nikoga da plašim. Ali svako ko ima malo iskustva prepoznaće ovo što nam se dešava i znaće da to nije rešenje problema i da jedina brana takvoj, znači vraćanju u nacionalizam, u retrogradno, u prošlost,
jeste zapravo ova koalicija koja je sastavljena i od najhrabrijih i od najiskusnijih, oni koji su nudili rešenje i govorili istinu, govorim sada i ispred LDP-a, dakle koji vas nikad, ako ništa drugo, nikad vas nismo slagali. Ne, čak smo radili u korist sopstvene štete, govorili smo teške istine, znajući da to nije popularno i da ljudi neće to moći lako da razumeju, ali se ispostavilo, potvrdilo se, u vremena se potvrdilo, činjenice su potvrdile da smo bili u pravu. Rekli ste da su izbori, da su ovi izbori za opoziciju. Da. Šta to znači? To znači da ojačamo opoziciju, da napravimo jedan... znači jednu alternativu. Ali to nije uspjelo. No, o tome je pričao i lider vaše stranke. Kako mislite nije uspjelo? Nije uspjelo da se opozicija ta objedini, pošto ste i vi rekli da vam je žao što... Nije uspjelo, nije uspjelo. Napravili smo, ja sam zadovoljna, kažem, voljela bih da smo napravili sa Demokratskom, ali zadovoljna sam što smo napravili dogovor sa Tadićem i sa Čankom. I to su tri partije su uspjele da se dogovore. Procenili smo da je bolje možda da se ide na dve liste, kažem, nažalost, ali eto, prosto tako je. I jako je važno da ljudi koji imaju neko iskustvo, koje nude drugačija rešenja, da dobiju priliku da se čuju i da utiču na život u ovoj zemlji. Dobro, ono što negde je, čini se, izvesno da će vladajuća stranka ponovo dobiti veliku većinu glasova i da će opozicija sigurno biti u parlamentu, ali gotovo da je izvesno kakva će biti vlada, odnosno kakva će biti vlast. Šta vi kažete? Evo, ja vam kažem da je sigurno da ćemo mi biti opozicija. Znači, sigurno i da ćemo se boriti protiv vlade koja najveći zapravo uspeh to što je ostvarila ogromnu popularnost i ona i Vučić, evo prema istraživanjima daje im se i preko 50%, a pritom gomila nerešenih problema, ne živi se bolje, standard nije bolji, apsolutno ono, tapkam u mestu, neka pitanja su samo zagrebana po površini, rešavanje nekih pitanja, ali ništa nije do kraja rešeno, uglavnom se sve svodi na neke makete, na obećanja, evo sad sam bila i ovde u Ćupri, pa mi pričaju kako se čeka ta neka fabrika farova, pa su obećavali prvo doće Nemci, pa će doći Kinezi, pa sad se čekaju da dođu Turci, tako sljedeći će biti verovatno u sljedećem ciklusu izbora Indijci, pa Indijanci, pa znači mi smo protiv te politike lažnih obećanja. Mi smo za istinu, moraju da se donesu rešenja u ekonomiji, znači nema tu neke velike mudrosti, sve ono što smo se i do sada zalagali, dakle jačanje privatnog sektora, samo dva načina za jačanje ekonomije, znači jačanje privatnog sektora, dati im olakšice, smanjiti poreze, dati start-up kredite da mogu ljudi da se odluče, ohrabriti ih da otvaraju svoje biznise i drugo strane investicije. Znači, ne postoji drugi način, nije izmišljen. Drugo, vrlo važno, napraviti prioritet, trošiti sredstva u nekim oblastima. Čak nije tačno da nema dovoljno sredstava, iako smo siromašni, ali u nekim oblastima se čak i izdvaja neki novac, ali nisu dobro utvrđeni prioriteti i neki novac propadne, ne bude smanjiti subvencije gubitašima, napraviti, svi pričamo puno nam usta mladih, obrazovanje, dizanje, sve se svodi na neke fraze i floskule, a da vidimo šta smo uradili za te mlade, kako smo im olakšali. Danas recimo u Srbiji siromašna deca može da bude đak generacije u gimnaziji, ali ono ne može da studira zato što roditelji ne mogu da ga izdržavaju da završi neke studije. Znači, a i oni koji su imućni, koji svoju decu uspeju da pošalju da studiraju, zapravo budu žrtve sobstvene dece jer osiromaše žrtvujući se za njih. Znači, i sad, ne postoji tu neka velika mudrost. Postoje rešenja koja se već primenjuju u mnogo razvijenim i bogatijim zemljama kojima to nije toliko i potrebno koliko je nama. O čemu pričam? Govorim o tome da je jedan od načina
a između ostalog i da zadržimo mlade u zemlji, ali i da im omogućimo da se obrazuju, jeste dati im ili kredite ili voucherski način. Što već daje država. Država daje studentske kredite. Ali to je apsolutno nedovoljno. Vidjet ćete kako su to minimalni brojevi. Ne, omogućiti svakom, naravno, uz posle, kad se zaposli, ali to je na neki način se i obavezuje da taj kredit posle... To je slično kao u Americi. Ma imate svuda, u Danskoj, u Švedskoj, u Nemačkoj, znači sve zemlje tako finansiraju, samo smo mi od porodica napravili žrtve koje, eto, ono, to moraju da se žrtvuju. Vrlo mali je broj. Među 5-6 hiljada je mesečno taj kredit koji studenti mogu da dobiju. Prvo što je iznos apsolutno nedovoljan, a drugi vrlo je mali broj studenta koji to uopšte dobiju tu šansu. To je minoran broj u odnosu koliko bi to trebalo da bude. Pomenuli ste i to da iako se nije desilo to veliko ujedinjenje opozicije, da ste vi negde zadovoljni, pomenuli ste da ćete sigurno biti opozicija. Da. Šta to znači? Ono što je rekao Čedomir Jovanović skoro, i čini mi se da to niko iz opozicije do sada nije rekao, to je da postoje stvari koje ipak ova vlada uradila dobro, kao što je, na primjer, briselski sporazum. Znači, vi niste pošto-poto za negiranje onoga što je vlada uradila. Mi nikad nismo za što gore, to bolje. Znači, mi smo prvo, nikad nismo bili na vlasti LDP, uvek smo bili opozicija i uvek smo imali isti odnos. Znači, kritikovali smo vrlo oštro sve što je loše, a s druge strane uvek smo davali podršku onoj politici koja je bila u saglasnosti sa našom politici. A neki to mogu da protumače kao da biste vi ipak... Ne, nikako. Pogotovo što je taj prostor, pa čak i neki potezi koji se činilo na početku da će možda biti realizovani, pa i sam taj briselski sporazum, ali i puno drugih i važnih stvari, apsolutno se na kraju ništa. Šta je urađeno s tom korupcijom? Recimo, kažite mi vi. Šta je bilo? Mislim, evo, znači, prošli izbori su dobijeni zahvaljujući tom nekom, jel tako, najavi hapšenja i hapšenju Miškovića, jel tako? I rezultat je, evo, već smo u drugim izborima, Mišković još taj proces nije završen, sin je dobio nešto 3,5 godine, žalit će se, možda ne ostane ni 3,5, u svakom slučaju, i ako bude izdržavao kaznu, to će bude 1,5 godinu, pošto se na pola može, i dobro, da ne gubim vreme na to. Znači, korupcija, šta? Šta smo mi predlagali? Šta je rešenje? I to nije isto neka, ne znam kakva mudrost, stvar je u samo, je li hoćeš ili nećeš da primeniš. Naš predlog je donesi, prvo pođi od nas političara. Hoćemo da se donese, i predlagali smo to u Skupštini dok smo bili parlamentarna stranka, zakon o poreklu imovine političara. Prvo nas na tapet. Ajde da vidimo ko šta ima. Ajde da vidim ko je kako stekao šta. Da vidimo stvarno je li taj Čedo Fidelinka, je li on stvarno vlasnik te Fidelinke, ili je zakupio po uslovima kreditiranja kao što svako drugi je to bio u mogućnosti. Da li je on to što je podigao kredit mogao da kupi neku garsonjeru za tih 30.000, koliko košta zakup dva meseca Fidelinke, ili ga treba satanizovati zato što je pokušao da nešto da oživi neku fabriku i što su ljudi ipak primali te plate jer je firma bila u stečaju kad je na licitaciji to uopšte i zakupio. Dakle, ili ima nekih marginalnih političara koje mi ne vidimo, da ne govorimo vodećim. O njima se, ajde, ponekad po nešto i zna. Vi imate nekih, znači, političara... Imate poslanika čiglatnika, taj Nenad Popović, znači, koji ima privatne avione, kuće, kamione, firme, da vidimo njegovo poreklo. Mislim, zašto o njemu niko ne piše? Kako je moguće da u jednoj zemlji, znači, najpopularnija bude vlada, koja je pritom nesposobna, da ima najveću podršku, nije rešila probleme. Znači, vi kažete, dobra je vlada, a rezultati su rđavi. To ja vas pitam, kako je moguće da takva vlada o kojoj vi pričate, ako kažemo da je vlada takva, kako je moguće da takva vlada, vi tvrdite, nema nikakvih rezultata? Evo, sad ću da vam kažem. Kako je moguće da oni imaju toliko podršku u narodu? Tako što se radi o manipulaciji, tako što se radi o politici lakih i lažnih obećanja, što je ovde gotovo konstanta u Srbiji, zato što je ljudima, jadnim ljudima koji stvarno teško žive, lakše da poveruju i da idu linijom manjeg otpora nego da ih neko straši, da ih upozorava na neke istine i na neke stvari koje moramo da
uradimo. S jedne strane, s druge strane, znači, prvo je nenormalno to da u zemlji bude najpopularnija vlada koja, znači, ima loše rezultate, a drugo, šta je isto nenormalno? Nenormalno je da najnapadaniji, najkritikovaniji ne budu oni koji su nadležni da odluke donose, opet mislim na vladu, na premijera prvog Vučića, nego i u ovoj zemlji su najnapadaniji opozicioni lideri. Pa tako, ne pričam na pamet, nego, verovatno ste i vi videli kao novinarka, istraživanje Medija Metra, znači istraživanje medija u Srbiji za prethodnu godinu, 23% negativnih tekstova u prošloj godini, pazite, je napisano ne o nekom ministru ili premijeru, neko ko je nadležan, ko je odgovoran za ovu zemlju, nego o Čedomiru Jovanoviću, koji, znači, opozicioni lider, koji pritom nije bio ni u parlamentu, bio je van parlamentarna stranka. Zašto? Kako nam se to desilo? Znači, to samo govori koliki je stepen manipulacije i onako te neke lažne slike i kozmetike, fasade koja će pasti. Ljudi, pašće kad tad. Ja tu nemam nikakvu dilemu. Prosto nema na čemu da se drži. Na staklenim je nogama. E, samo je pitanje koliko će da traje. Hoćemo li da dozvolimo da traje 4 godine ili će to da traje 2 godine ili će da traje 8 godina. E, to zavisi od nas i zato na ovim izborima moramo da nastupimo drugačije, moramo da imamo više hrabrosti, moramo da budemo svesni opasnosti koje nadolaze i sa ovom desnicom, moramo da imamo poverenja jedni u druge više. Znači, ono što je najgore što je ova vlast uradila, to je što je napravljena ta atmosfera da su ljudi izgubili veru u demokratiju. A verujte, bez demokratije prosto nema, možete vi imati standard kakav god, važan je naravno, apsolutno je važan standard, ali ako vi niste sigurni, ako, mislim, niste sigurni za svoje prijatelje, za decu, ako niko nije siguran, ako svako može svakom da nalepi neku etiketu ili onda je to jako opasna situacija, ako ćemo da izazivamo mržnju, da se između sebe, umjesto da probamo da budemo racionalni, da govorimo sa argumentima, da imamo jasan plan šta hoćemo da uradimo, šta hoćemo u ekonomiji, šta hoćemo u obrazovanju, šta hoćemo u regionalno pomirenje. Evo, zar nije dobro, zar nije prilika da pokažem, ne kažem, ima nekih varnica, nekad i ti susedi stvarno izazivaju, ali to je prilika da mi pokažemo da smo preležali te dečije bolesti, nacionalizma, da pokažemo da smo bolji od njih, da pokažemo celom svetu i Evropi i celom svetu, pogledajte, mi smo sposobni, mi možemo, mi smo tu lekciju naučili, ne, mi se pecamo i onda pravimo problem i netrpeljivost, a u stvari trpe naši ljudi. Trpe ta manjina u svejedno, u Hrvatskoj, u drugim zemljama, u Bosni, mislim, prosto moramo da sami vodimo računa o sebi i da mislimo na naše ljude pri svakoj rečenici, pri svakoj izjavi koju izgovorimo. Šta očekujete od ovih izbora kada je koalicija na republičkom nivou u pitanju? Ono što je svima negde bilo interesantno kada je proglašena vaša lista jeste to što Boris Tadić nije na listi za narodne poslanike. S druge strane, kako vi komentarišete, šta mislite u stvari, šta vaša stranka misli, koliko će, hoće li biti u parlamentu? Pa ne bismo učestvovali na izborima da ne mislimo, bilo bi suludo da, pa ne znam, možda neko fingira, ali ne vidim, znači ulaže se puno energije i napora divnih ljudi i mladih i starijih i penzionera kojima je Vučić rekao da neće smanjiti penziju, pa je jedan od prvih poteza, znači još jedno lažno obećanje, znači više i raznih profe, znači puno ljudi ulaže trud u I vidi šansu i alternativu u nama. Zašto? Zato što, kažem, niti smo lagali, govorili istinu, uvek smo nudili rešenje za svaki problem, imamo iskustvo, jednom smo pobedili te i desnicu i nacionalizam, uvek smo imali dobre predloge, onda ako smo ih pobedili jednom, pobedit ćemo ih
opet i znači to neko i iskustvo i znanje i hrabrost, oštrina jeste na našoj strani. To jeste na vašoj strani, ali negde ono što se čuje kao najveća kritika jeste kritika upućena jednom od vaših koalicionih partnera, to je Borisu Tadiću koji je sa svojom tadašnjom strankom imao mogućnost da nešto menja pa se to nije dogodilo. I da je negde napustio svoju stranku. Ne, nije tačno. Ne, pa ja moram da vas ispravim. Mislim, već sam rekla da se ne ponavljam. Mm-hmm. Mi smo podržavali i dosta dobrih stvari uradila Demokratska stranka na čelu sa mm-hmm. Borisom Tadićem. A ako ništa drugo, je li taj, recimo, proces protiv Šarića, jer uhapšen Mladić, smo dobili viznu liberalizaciju, je li se krenulo, više bilo investicija, znači manja je bila nezaposlenost, ne kažem, bilo je lično sam ga, mm-hmm. ja sam bila oštra u kritikama, naročito dva, znači sam isticala dva problema dok je Tadić bio. Prvo je to što je bio predsjednik države i predsjednik stranke, a drugo što nije korupciju svojim redovima počistio. Danas, znači, otpao je i prvi razlog, drugi razlog, lista Borisa Tadića. Vi ne možete naći ni jedno jedino ime na listi, mislim, počev od, ne znam, Marko Đurišić, Tinde Kovač i tako, razne imena, za neka niste možda nič, ali apsolutno nikakva korupcija nema na toj našoj listi, da je vezana neka afera, apsolutno, dakle, od ta dva uslova ispunjena su oba. Neke razlike postoje i sad. Mi dalje verujemo da bi... Zato i niste ista stranka, zato ste koalicija. Naravno, naravno. Mi u nekim, znači, segmentima nudimo malo hrabrija rešenja, on je, znači, taj socijaldemokratsk, više ta okrenuta ka budućnosti. Mi kao liberali smo za sadašnjo, znači, promptno rešavanje svega. Šta negde vi poručujete svojim biračima? Šta poručujete svojim biračima? Odnosno, i onima koji su vam potencijalni birači. Zašto treba da glasaju za vas? Da glasaju za nas zato što umemo i znamo kako bi moglo i trebalo da bude život u ovoj zemlji bolji i da se sve mora raditi na drugačiji način. Prosto i tolerancija, i transparentnost, i rešenja u svim oblastima, neka sam već spomenula, da je važno regionalno pomirenje, da je tanka linija između prozapadnog i antizapadnog u Srbiji. Da ovde znači? U Srbiji, ne, znate šta, u Srbiji jedan od problema jeste, i to je kroz istoriju o tome, recimo, odlično piše i govori naša Latinka Perović, koja je takođe u političkom savetu LDP-a. Znači, ta jedna vrsta religioznog odnosa prema Rusiji, protiv koje naravno nemam ništa i mislim da treba da imamo dobre odnose, ali ne treba glorifikovati nešto i polagati nade u neku zemlju koja nam do sada nije pomogla. Prosto to se sve može proveriti. Uvek nam je tu Evropa pomagala više. S druge strane, naše mišljenje da je i Evropa, da je pitanje Evropske unije ovde postalo kao jedna vrsta fraze, floskule, ili uvek se ona posmatra kao neko ko vrši pritisak ili neko kod koga je novac, fondovi, pa mi sad moramo tu da se dodvoravamo, da pod silom tu ispunjavamo neke uslove, a zapravo se radi da je nama Evropa nasušno potrebna, jer ćemo biti bolji sa njihovim standardima kad usvojimo taj njihov način života, razmišljanja, rada, obrazovanja, svega. E, tek tad će biti stvarno realno život bolji. A kada je realno da će se to dogoditi? Sada to o čemu vi pričate? Znate šta, ja neću da vas lažem. To ne može da bude, nažalost, silno vreme. Evo, izgubili smo i ove prethodne 4 godine. Prethodne vlade isto nisu radile ni dovoljno brzo, ni dovoljno efikasno. Ima nekih pomaka, ali to apsolutno nije dovoljno. Dakle, izgubili smo vreme. Dodatno sada buja taj antievropski jedan duh koji je prisutan. I u samoj Evropi. I u samoj Evropi, ali znači, ja kažem, ima Evropa svoje slabosti, ali se tek pokazalo, pogledajte u ovom vremenu i izbegličke krize, porasta terorizma, ne znam, recimo epidemija, da li mi to možemo sami da rešimo?
Šta mi možemo sami bez drugih? Zar nam te tek pojave nisu ukazale da smo mi apsolutno upućeni na Evropu i da mi bez nje prosto ne možemo da rešavamo neka, znači, egzistencionalna pitanja i životna pitanja. Tako da nam je, druga stvar, to jeste i u Evropi buja desnica, ali oni imaju jake institucije. Kod njih je to obično privremeno, pa se vrate na pravi put. Drugo, oni ne osete, imaju daleko bolji život, tako da i neki manji pad lakše, naravno, podnose nego ovde na ovo siromaštvo, nesigurnost, bedu, svaki pad dodatno. Pa ja ne znam, zaista ne znam kad sam zadnji put čula da se neko zaposlio, a samo čujem, ono, ljudi ostaju bez posla. Ne znam se da li je teže to što mladi, 50% mladih je nezaposleno i više, ili je teže onom koje u šestoj deceniji života, ima 50 nešto godina i ostao je bez posla, bez ikakve alternative, bez mogućnosti, bez vođenja računa, bez brige države da je nešto radi na prekvalifikaciji, dokvalifikaciji, na stvaranju uslova da taj neko može da počne neki svoj posao. Umjesto toga, oni koji su pokušali svoj biznis, ima ih puno koji su zatvorili, zato što se država prema njima postavila kao neprijatelj. Razumete, sa tim silnim globama, sa tim jednim šikaniranjem, oni su u državi prepoznali ne saveznika, nego neprijatelja, a to se onda odrazilo, onda ti privatnici tu svoju frustraciju prema radnicima također pokažu i onda je to jedan začaran krug iz koga se stvarno teško izlazi. E, to moramo isto da promenimo i to mora drugačije. I puno stvari zaista i u lokalnoj samoupravi i na republičkom nivou, puno stvari mora drugačije, a pre svega moramo da imamo više smisla da jedni druge čujemo, da probamo da sagledamo neke stvari, a ne da ih primimo zdravo za gotovo onako kako su nam servirane, da neke povežemo da pomognemo drugima da razumeju u kakvoj se situaciji nalazimo i šta je rešenje. Ja kažem, ja mislim, trenutno najbolje rešenje, alternativa, neko ko nudi najzdravija rešenja, najefikasnija rešenja, jeste ova koalicija okupljena oko Tadića, Čedomira i Čanka. Hvala vam mnogo što ste bili danas u Paraćinu i što ste bili gošće. Broj 7 je lista, a ovde na lokalu smo broj 1, tako da pozivamo sve iz Paraćina da nam ukažu podršku i nećemo vas izneveriti, ono, to vam garantujem, nikad ono nisam slagala, pa neću ni ovaj put. Hvala mnogo što ste bili naša gošća. Evo, poštovani gledalci, čuli ste naša gošća. Večeras bila je predsjednica Političkog saveza LDP-a Nataša Mićić. Hvala vam što ste bili sa nama. Prijatno večer.